Zove nek izađe ovo. Slušaj ti sad kučketinu jedna malo. Zašto sam kučka? Slušaj sad kučketinu, ona odvratna, ona malo. Slušaj sad ovako, ti kažem ja jednu stvar. Sad ćeš da vidiš. Sad ćeš da vidiš. Šta si ti ovdje imala i kakvog momka si imala? Ja sam prema tebi pogrešio, samo što sam te vređao, ništa drugo. Ništa drugo, za tebe, za to sam sebe osuđujem. Ko je rekao da si to loš? Sad ćeš da vidiš. Ja sam rekla da ćeš mi izdati pre ili kasnije. Evo, sad ćeš vidjeti da ću ti izdati pre ili kasnije. Sad, ovim što si ti mene optužila na osnovu nekih stvari ovdje, vidi, mene ne zanima ovdje stavovi drugih muškaraca. Za mene brak je svetinja. Moji su se znali 10 dana, 25 godina su u braku. Ja tako nisam vaspitavan, to moraš da znaš. Ovo ti je zadnja uvreda i najgora što si meni mogla kažeš i da nemaš poverenja ti u mene. Ja, koji sam 24 sata s tobom ovdje, što mi se nabećuju pogledi ovdje neki, samo da ja nekog gledam ovdje, što mi prebacuješ svaki dan da sam ja zaljubljen u nekog drugog i da ja nekog drugog vidim ovdje sem tebe. Zato što stižu neki pogledi ovdje, što me spajaš ovdje sa ne znam ja kim drugim. Razumeš? Sad ćeš da vidiš šta je prava emocija i šta znači kad si zaljubljen. Sad ćeš da vidiš. A hvala Bogu, ide Nova godina, ide Badnje veče, ide Božić, ide sve ovo. Pa ćeš da vidiš ko je kakav ovdje kad popije. Naš. I prvo ćeš sebe da vidiš kad popiješ alkohol, kakav si ti. Ne, ja nisam tužan. Ne, ja nisam tužan. Sad to što pokušavaš, to ti je odvratno i to ti je toliko pokvareno. I još više mi daješ da se pomerim od tebe. Kad kažu ono, s kim si, takav si, to jeste. Ti kad mene vređaš i kad si pokvaren prema meni, moću budem pokvaren prema tebi da te vređu. Najnormalnije nešto. E, od najispravnijeg momka, cela kuća je zaratila ovdje s tobom. Cela kuća. Ja sam s celom kućom zbog tebe ovdje zaratio. Na zadrugovizi stojim kao popišan ker, gledam u zemlju dole, dok tebe boli kurac, ti tamo nešto raspravljaš ovo ono, da me moliš da idem s tobom na zadrugoviziju, da nisam ni trebao da izlazim. Ponižavam ja sam sebe ovdje. Sad ćeš da vidiš, pičko ona jedna mala, šta si imala i šta si izgubila. Sad ćeš vidjeti. Sad ću ti ja pokazati šta znači. Na osnovu čega to što sve rekla ćeš mi izdati pre ili kasnije? Tako je, na osnovu toga. Jer je to za mene katastrofa. Da ti meni ne veruješ nešto. Ti podržavaš Zvezdana, varali. Ne podržavam. Ko podržava Zvezdana? Ne govoriš mi nemoj slučajno da bi komentarisala. Ko podržava Zvezdana? Onaj ko kaže da ne smije da se komentariše i da... Ja ti kažem da ne komentarišeš čovjeka koji je ovdje za tebe stajao i svašto si mu rekla i prešli preko toga. Zašto? Zato što si sa mnom u vezi. Zato. Zato što me čovjek voli. Mene boli kurac šta on radi. Ja to tako ne gledam i nit podržavam to što je on uradio, nit me zanima to što je on uradio. Razumiješ? Što nisi rekao tako? Šta nego kažeš rekao? Ja sam rekao da mi je krivo što Matoru napadaju. Još sam to rekao i Miljanu u sobu. Sam ja ustala i napala nekoga. Nisi ustala i napala nikog. Pa ni Nejtiću. Ma ne interesuje me šta ćeš da radiš. Dobro. Znači ne interesuje me. Sa mnom si završila ti svaku priču. Ti si sad pokazao da si izdajica. Ne, što sam ja izdajica? Ti si nekog ko se ovdje zbog tebe promenio, ko zbog tebe ćuti, ko je posvećen samo tebi. Ti si ga isto zbog toga što je taj neko rekao prvi... Vidi, te fore reality, to može s ovim drugim. Razumeš? Te fore reality, ja sam pokazao ovo, ja sam pokazao ono. Ja sam vrlo pokazao ko sam ovdje i šta sam. To što mi se nameću neke stvari, to je druga stvar. Zašto se vjeraš? Ispadam da ja tebe vređam. Ne vređaš ti mene. Ja samo kažem da bi me prodao prije ili kasnije. Okej, evo vidjet ćeš. Vidjet ćeš. A ono što je pravo, ono, to se ne gasi. Kapiraš? A sad ćemo da vidimo. Za tebe ovdje se priča sve i svašta. Dobro. Da li istina, da li nije, ne zanima me. Kapiraš? Da. Govno kao ti. Zar za koje se priča ovo sve ovdje. Prvo što me štipa, što me udara, što me nikad u ženu, ni jedna devojka u životu nije uradila. Ja sam ti preko toga prelazio. Jesi. Slagala si me 3 puta. Dobro. Jednom kad me devojka slaže, to je kraj. Dobro. Sve ovdje stavove sam izgubio zbog tebe, muški koje sam imao napolju. Dobro. Drugari mi se smeju napolju zbog tebe. Dobro. Kapiraš? To je treća stvar. Četvrta stvar. Ovo sad što si mi rekla ovdje. Da bi me izdao sad i prodao. Vidjeti. Evo sad ćeš vidjeti. Sad ćeš vidjeti sad šta sam ja i ko sam. I iz kakve porodice ja dolazim. Ne, pokazao sam da te ostavljam zato što si mi rekla ono što si mi rekla. I da nemaš emociju. I to je to. Ja prema tebi imam emociju i tekako. To sam pokazao ovdje i zaljubljen sam. I bit ću zaljubljen do kraja realitija. Meni to nije problem da kažem. Ali ću biti zaljubljen do kraja realitija i to je to. Odaljavam se od tebe. Da bi napolje mogao da radi šta hoćeš. Ne kažem da sam završio s tobom. Ja ti kažem da se odaljavam od tebe. Tebi ako je bilo pravo, ti se isto nećeš ugasiti. Ko što ti ovdje pričaš napolju, ako imaš nešto, ako je nešto to pravo, ne postoji koliko ću te ja čekati, koliko ovo. Isto tako ćeš da viš ovdje. Isto tako. Ako ne bude s tvoje strane, ako se ohladiš s tvoje strane, znači s tvoje strane nije bilo pravo. S moje strane pravo, ja znam da će tako ostati, jer ja kad sam zaljubljen u jednu osobu, ja sam zaljubljen u jednu osobu. Ne postoji druga osoba ovdje. Ne postoji. Ja da imam ženu napolju i da mi imam djecu napolju, ja mogu da budem bilo gdje. Ja ne možda mi se svidi druga devojka. Marko. Ne postoji druga devojka. Žena koja mi je dala dete je posebna za mene. Saslušaj. Moji su se znali, kažem ti, 10 dana. Pa ti ne slušaš, ja ti ne kažem da ćeš me ovdje, ali napolje i da su ostali u vezi. Ne mogu ti izdam ovdje s 50 devojaka pored tebe. Jer su sve krš.
Ko je krš, bre? Pa šta si ti se istripovala? Napolj u te kako ćeš imati s kim? Neću imati s kim. Ne, ja sam ti rekao, ja ne zaboravljam ko je sa mnom delio ovde kad sam imao najmanje, ne zaboravljam šta si sa mnom pričala, ne, ne, može, ne postoji druga devojka, razumeš? Pa ne, ne kažem da postoji ovde, ali će, kao kod Zvezdana... A to što ti si sad smiješ kad ovaj momak izađe ovde, kapiraš, to može isto neke druge fore da, da mi radiš, pa razumeš? Pa ne pričaj glupost. I što si ti izdajte, što kad možda te izjebe, tim čim se budeš napila sad za Novu godinu, kapiraš? Ne, isto sam mogu ja da ti izjebem kad se napiješ, isto ti tako. Isto kao možeš svako ovde da ti izjebe kad se napiješ. Češ šta da te pljune? Svako, svako možeš ti izjebe ovde kad se napiješ. To si ti, razumeš? To si ti. Kapiraš? Sad ja završam s tobom. To si ti. A ti si jedan smrad, jedna izdajica. Koja vidiš? Evo, vidjet ćemo ko sam ja. Vidjet ćemo ko sam ja, a vidjet ćemo ko si ti. Vidjet ćemo ko si ti, ja ti kažem. A vidjet ćete svi ovde ko sam ja, a i ti isto zajedno s njima. I ti isto zajedno s njima. Si ti sad saslušao šta si ti meni izgovorio? Tako je. Šta si ti meni izgovorio? Sram da te bude. I izdao bi me prve nedelje, bi me prevario. Važi, važi dogovoreno, evo vidjet ćemo ko je ko ovde. Ja ti kažem, idu Nova godina, idu Božićni praznici, idu ovo, idu alkohol, idu ovo. Vidjet ćemo ko je ovde, ko kad popije. Ja ne pričam za ovde, ja ti pričam za Napolje. I za Napolju isto. Ne možeš da mi kažeš što jer me ne poznaješ. Ja sam ti pričala Napolje. Ne poznaješ me od spolja, devojko, ne poznaješ me. A ne poznajem ni ja tebe isto, od spolja. Napolje bi me izdao za 7 dana. Razumeš, dogovoreno, dogovoreno, vidi ovako. Viš ti koliko si ti zla osoba, tebi iz zloba ide, u očima ti se vidi zloba, sad, razumeš? Zloba ti se vidi u očima. Za 7 dana bi me izdao napolju. Smrdljivo, smrdljivo govno, ono, najodvratnije. Za 7 dana bi me izdao napolju. Odvratu li ona smrdljiva? Za 7 dana bi me izdao napolju. Jer ti podržavaš prevarante kao što je Zvezdan. Ne podržavam ja prevarante, ja to ne podržavam, ja sam to rekao. Ja sam to rekao. Ti si ovde pokazala ko si i šta si. Jesam. Pokazala si. Dostojanstvene. Osramotio, da sam svoje stavove koje sam imao na početku izgubio. Zato što sam zaljubljen i zato što sam zavoleo. Zato. Kapiraš? Ja nisam zaslužio da mi to kažeš. Šta, i da, da ćeš mi izdati napolje za 7 dana? Ne, i to i ovde. Ne, ti si rekla da ću te prevariti ovde, odmah. Ne. Rekla sam da ćeš me prevariti ovde. Ne ovde, napolju. Rekla sam i ovde isto. Si rekla da ću te prevariti. Napolje. Ovde isto. Ovde nemaš sa kim. Ovde isto. Ali napolju da. Šta nemam s kim? Šta si ti ovde? Šta si ti ovde, bre? Ovde ne bi to da se ne bi... Ma šta si ti ovde? Pa ti ne bi ovde napolju, ne prepre... Napolju, napolju. Ma neću te prevariti ni ovde ni napolju. E, pa, a sa mnom si završen, razumeš? Piki ne znao ja malo, smrdi. Daru su svi, daru su svi, neka...